Crvena zvezda sutra gostuje u Uniksu iz Kazanja, koji svake godine deluje sve moćnije. Tim koji je nastao pre nešto više od 20 godina, iz godine u godinu pokazuje svoj napredak. Trener Evgeni Pašutin je tu od 2014. kao i Kit Lanford, a okosnica tima se nije previše menjala. Imaju kontinuitet, imaju odlične pojedince, a takođe i timski su solidni. Skoro su doveli nekoliko pojačanja, tako da ovaj tim nikako nije za potcenjivanje. Sve to dolazi do izražaja kada se uzme u obzir da su u prošlom kolu Evrolige savladali Fenerbahče. Ova ekipa će Zvezdi biti ozbiljan protivnik, ali naš predstavnik mora da traži šansu baš u ovakvim mečima. Pojedinačni kvalitet igrača kada se uporede oba tima je sličan, a i u timskim nijedan tim ne odskače nešto preterano, tako da će ovo biti trenerski dvoboj. Dosta iskusniji je svakako Pašutin koji je nakon igračke karijere pokazao zavidno trenersko znanje, ali da li on kapacitet za Evroligu imaće priliku da pokaže zapravo ove sezone. Doveo je odlične igrače, a oni koji će se najviše isticati, koji će biti najveći problem Crvenoj zvezdi u narednoj utakmici su naredni momci. Pre svih tu je Kit Lankford, glavna zvezda ovog tima i neko ko bez pitanja preuzima odgovornost. Pašutin mu veruje maksimalno, tako da Lankford ima potpunu slobodu u igri. Letevius Williams, koji je, ako se ne varam, došao ove sezone, jako skočan i pokretan centar koji će biti prava napast za Crvenu zvezdu u narednom meču. Zatim Kvino Kolon, Parahovski, Evgeni Voronov i tako dalje i tako dalje. Često u rotaciji imaju samo 8 igrača što može biti zvezdina prednost, a čega će se gosti čuvati, to jest čega moraju da se čuvaju, a šta će napadati, poslušajmo. Najveća njihova opasnost nisu zapravo pojedinci, već dobra unutrašnja linija. Svi centri su im i čvrsti i visoki, a isto tako i izuzetno pokretni. Zbog nedostatka dobrih četvorki u beogradskom timu, velika opasnost može biti Kajmakoglu, koji je poznat kao dobar streč igrač i odličan šuter, dok će na centru veliki problem biti Parahovski. Teško je odrediti njegovog čuvara, Kuzmić je za njega prespor, Bjelica preslab, tako da će Radonjić imati težak zadatak. Zvezda je poznata po dobrom čuvanju trojki, ali u poslednje vreme čuvanje prodora je nešto lošije i to će biti problem s obzirom da se igrači Uniksa često opredeljuju na dribling do koša i jako su dobri u tome. Zbog odlične visine, ova ekipa ima sjajan ofanzivni skok i to im je zaista jedna od velikih prednosti. Zatim kretnju u napadu su im dobre, ali čini mi se da zvezdina odbrana može to da zaustavi. I naravno za kraj najveća prepreka i problem Dejana Radonjića je Kit Lankford, koji ako mu bude veče i ako ga krene zapravo šut, može da rasturi. On je nebrojeno puta dolazio u situacije 1 na 1 da igra izolaciju. Problem je zapravo to što je njegova minutaža ogromna, znači oko 35 minuta po meču, a Lazić koji bi trebao da bude glavna opcija da Skacon čuva u odbrani, ne verujem da će moći da istrpi taj tempo. Dakle, tako da drugo rešenje kao izmena Lazića mora da bude svakako Dangubić. Ne bih rekao da je Simonović sposoban da igra čistu odbranu na Lankfordu. Kad bih poredio njega sa nekim, odnosno Lankforda, kad bih poredio sa nekim igračem iz NBA lige, to bi definitivno bio Harden, tako da vam eto bude jasno kakav je igrač u pitanju. Ono što će Zvezda koristiti, to je da tim iz Kazanja očajno čuva šut za 3 poena. Fenerbahče je dolazio do nebrojano lakih šansi prošli meč, a mislim da će i Zvezda to moći sutra uveče. Sa druge strane, oni nisu baš najbolji šuteri, tako da fokus zvezdine odbrane definitivno mora da bude na prodoru. Koliko je individualni kvalitet Lankforda prednost, toliko je i mana. Uz dobra udvajanja gubit će puno lopti, a on je potpuno neupotrebljiv kada je nervozan. I možda i najveći problem ovog tima jeste trener Pašutin koji nije uspeo da isforsira baš najbolju odbranu od svojih igrača. Nije uspeo taj segment da prenese na igrače, odnosno da ih nauči kako da igraju agresivnu odbranu. Ovo je meč u kom će Zvezda tražiti šansu, tačno onaj meč gde može da uzme pobedu, ali neće biti nimalo lako. Naprotiv, bit će užasno teško, pre svega psihički, a onda nakon par mesta i fizički. Dobra strana priče je da Uniks nema nikakve navijače,
ali loše je taj dugačak put i zgusnut raspored igranja utakmica koje ima Zvezda. Velika je emotivna potrošnja bila na derbiju, mada to ne sme nikako da bude izgovor. Moraju pokazati veliku dozu profesionalizma i uz taj recept pobeda se ne dovodi u pitanje. Sa vama je bio Pavi, pratite nas i dalje, pa do narednog slušanja, sportski pozdrav!